će za minut mogu neke stvari desiti. A tri sata se juče raspravljate. I onda na sve to naš malo najviše ono u biti, kad malo bolje razmislim koliko god nekim ljudima je i kvarna i ovako i onako i odvrtna, najviše ona šteti, nažalost, jadna sama sebi. Jeste. Razumim. Svemu ovom ono će najgore da proći. Naš dio ona ima sreće što sam ja sad malo bolje u glavi. Ja da sam mrvicu loše u glavi, oni mene iskompleksiraju, zna me Sandra za sekund. Me prorade na ego, na kompleks. Šta ona, šta drugi ljudi oko nje. Da ovaj kaže ja držim čašu, razumiješ u radiju, da ovaj kaže mene se pita, da ljudi ovdje kaže, da ona kaže ne bi bila s njim. Mene, kad sam malo loše u glavi, proradiš na kompleks ovako. Razumiješ? Onda tako meni dođe neko ko ti, kog ja cijenim, poštujem i kog gledam na neki poseban način i onda mi kaže tako neke stvari koje doživljava s njene strane odvratno ovaj onaj. Onda meni tu proradi, ja bi nekome se nagrdio. Ali to su takve situacije. Sve se dešava, ali ja onako posmatram i samo, znaš, pravim se da ne vidim, ali tako vidim. Sjećam šta sam, ja znam šta pogled jedan nje znači. Kao nema, ja da oću vukla bi se toko krpa po kući njemu, aludirajući na oca, kad je ono u radu. Meni kažeš. Radi stvari monstruosne. Kao ja dolje provodim 0.24. Jebi ga. Jebi ga, ja više nisam mogao jednostavno istrpiti to da ja nekoga mijenjam, a da taj neko kvaran postaje ne više toliko ni po ljude koliko po mene. Koliko po mene ona postala bila u jednom momentu kvarna. Da me napadne, da laže, da obmanjuje, da folira, da ovo, da ono, da sto čuda radi. Koliko god ja stojim pri tome. Ma sve da sam bio igra, ja znam da je ona mene stvarno voljela, zaljubljena bila i patila i ovo. I sad znam da joj nije dobro. Na legne na večer, može da ti prija, ne znam ko, ti legneš na večer, pokriješ se ovako i očima gledaš u mene. Tebi, ja to osjetim ja to kod žene. Ja to znam i da mi ne kažeš jer znam koliko opet, smo mi stvari naš, pričali ono, o tome. Opet kažem ti i kad čujem tako to što si mi ti rekla i neki ljudi, opet mi u suštini bude žao jer samo sama sebi u biti nanosi najveće štete. Da, to je najgore u svemu što ona sama sebi napravi. Jel ja sada uzmem ova kolica opalim Đedovića u glavu, on je, razumiješ... Mene modrica prođe. Znaš, njega modrica prođe, a mene taj čin nikada. Da, da. Razumiješ? Tako da... Si dobro, Sandra? Da. Ovo je haos. Kunite se, šta se u ovoj kući dešava? Ja ne znam.